Pa to se zove u teoriji nenasilne borbe vizije sutrašnjice. Mi smo to uradili sa papirom koji zove Deklaracija za budućnost Srbije 98. 4 studentske organizacije. To je bio papir koji je imao tri neke grupe ciljeva. Jedna je bila slobode, što mi je živio država koja nije bila slobodna, u kojoj se krali izbori i nije bilo slobode štampe. Drugi je bio mir sa susedima, pošto smo mi 90-ih stvarno bili frustrirani. 98. kada je nastao otpor, Milošević je kretao u 4. rat na Kosovu za 10 godina. Nedugo zatim i sa NATO, znači baš je ono bio veliki problem. I treći je bio ta neka vrlo maglovita ideja da mi hoćemo da budemo članice Evropske unije, što mi nismo znali u tom trenutku baš tačno šta znači, ali je zvučalo bolje nego da budemo ostrvo gubavaca, izolovano u svetu. Postoje načini da se uradi vizija sutrašnjice, mi to našim radionicama radimo. U principu se to radi na principu konsenzusa. Ti konsultuješ najvažnije grupe koje imaš u društvu, mlade, žene, nezaposlene, sindikate, radnike, policiju, radnike državne upravi, znači ljude koji čine većinu društva i prosto ideš i slušaš ih. I ono što oni misle da je vizija sutrašnjice pretvoriš u nešto što je papir. Najpoznatiji, ako hoćeš na sajt da staviš uput za upotrebu vizije sutrašnjice, naravno, ja ću ti dati link na to kako mi to radimo, ali ono što je interesantno, pronađi negde nešto se zove Freedom Charter. To je verovatno najbolje napisana vizija sutrašnjice ikada u istoriji nenasilnih pokreta. To je južnoafrički pokret protiv apartheida. Usvojio prvi African National Congress. To je bio na tom nekom njihovom prvom ozbiljnom okupljanju. I to je bio potpuno super papir koji nije bio samo protiv rasne segregacije, nego on govorio o tome kako Južna Afrika svih južnoafrikanaca belicama obojenih treba da izgleda u budućnosti. I to je onako jedan primer kako su ljudi napravili taj, da ga tako nazovemo, najmanji zajednički sadržavac. Pretpostavljam da je za vas u Sloveniji to relativno lako, pošto ste dovoljno malo zemlje da možete se skupite negde i da o tome razgovarate. Pravi put bi bio da imate neke predstavnike koji to formulišu. Obično se kaže ovako, ti napraviš neki nacrt tog papira, pa onda ljudi o tome debatuju. Pretpostavljam da u 21. veku mogu da o tome pričaju preko Facebooka. Ali u moje vreme bi morali fizički da se skupe u nekom prostoru, pošto mi je to bili analogna generacija, vi ste malo više digitalna generacija. Suština priče je sledeća. Demokratija je vrlo bitna u pokretu u procesu donošenja odluka i vrlo je važno da taj papir, bez obzira da li se zove vizija sutrašnjice, vizija Nove Slovenije, mislim manifest. To zvuči onako malo levičarski. A krsti ga ako hoćeš, bitno je šta je u njemu. U njemu je odgovor na pitanje gde mi hoćemo da budemo jednom kad se završi. Kako hoćemo da izgleda ta zemlja. I onda je potrebna što šira debata dok se taj papir usvoji. I onda kada se on jednom usvoji, sledi izrada strategije. Kako ćemo mi tamo da stignemo? Da li je put Slovenije do te neke ekonomski stabilne zemlje put Grčke, ili ne znam, tradicionalne političke partije prave neku široku koaliciju, da li je to put Italije, gde se pravi neka tehnokratska vlada, da li mi imamo neki svoj treći put, da mi sad napravimo neki svoj model. To je strašno važno jer da bi se ozbiljni ljudi priključili pokretu, oni moraju da vide plan. Razlog zašto je srpski pokret bio uspešan je zato što smo mi rekli, ok, ovo su 3 stvari koje mi delimo, slobode, mir sa susedima, Evropska unija, ovako ćemo to da postignemo, slušaj. Imaš tog Miloševića, on je jedan tip koji možda dobije možda 1.600.700.000 glasova u Srbiji, može da ukrade još jedno 300.000. Znači, mi moramo da dobijemo 2.000.001 glas. To nam je tehnika. Kako da nađemo 2.000.001 glas? Tako ćemo pretvorimo izbor u referendum za i protiv Miloševića. Znači, treba nam kandidat koji ne deli ljude, nego našli smo to Koštunicu koji je bio onako potpuno nebitan tip politički, ali je bio, ali su ljudi mislili da je on okej. Ali dovoljno da bi za njega glasali, a da ne glasaju za Miloševića. Nadalje, ušli smo u taj neki sistem u kome smo shvatili da je naš veliki problem u Srbiji što ljudi ne učestvuju na izborima, pre svega mladi ljudi. Onda smo izveli 300.000 mladih ljudi, posebnu kampanju smo imali za mlade ljude. Radijski spotovi, televizijski spotovi, koncerti. Znači, gađali smo tu grupu jer smo tu tražili tih 300.000 koji nam fale da stignemo do njega i uspeli smo.
A onda kao, aha, onda će Milošević da ukrade izbore, znamo, uradio to 96. Znači, ti možda predvidiš šta će da se desi, onda ćemo mi da blokiramo zemlju, generalni štrajk, dok on ne odstupi. Onda će on da pozove vojsku i policiju da pobiju ljudi. Ajde, pričamo odmah sa vojskom i policijom, da im kažemo, kad vas on onda pozove, da znate da... I gle čuda, dogodio se 5. oktobra. Znači, ozbiljni ljudi priključuju se, oni će da podele s tobom neku viziju, ali oni onako, većina ljudi uvek stoje sa strane. I priključit će se pokretu u onom trenutku kada pomisli da taj pokret je uspešan, da je on cool, da je on in, i mnogo je važno da ti napraviš taj plan kako da to izgleda i da ti kažeš ljudima, nije blizu bolja Slovenija, ali ovako ćemo. I to se zove politika malih pobjeda. Svaka uspešna strategija lične stepenice. 1, pa proglasiš pobedu. 2, pa 3, 4, pa se zaduvaš, pa malo odmoriš, pa nastaviš dalje. I to je tako funkcioniše. Mi to zovemo think big, start small. Znači, ti misliš na veliku viziju, imaš neku strategiju, ali počneš nekih malih stvari koje možeš da uradiš. Ako je nas 11, koliko je započelo otpor, onda ti počneš nekim street teatrom, s takvim nekim stvarima. Ne zoveš odmah ljude na demonstracije, jer će doći 50 ljudi, izgledaće smešno. Počneš s nečim što možeš da uradiš. I onda ljudi kad vide da to malo što ti si obećao će da uradiš si uradio, pa si onda uradio još malo, pa si onda uradio, onda ljudi kažu, okej, ovi su ozbiljni. Možda i ja da dođem tu. I to je put kako se od malo pravi veliki pokret. Ima jedna super studija, zove se Why Civil Resistance Works. Dve mlade američke profesorke, Marija Stepan i Erika Čenovet, one su izučavale efikasnost nasilja i nenasilne borbe. I tretirale su 323 kampanje od 1900. do 2006. godine i došli su do podatka da je nenasilna borba uspešna u 53% slučaja, a nasilna borba uspešna samo u 26% slučaja. To ti govori o vrlo jednostavnoj logici. Pazi, ti sad imaš, treba Tysona da pobediš. I ukoliko ti odabereš gerilski rat protiv režima nekog, na primjer sirijskog, onda ti u stvari pokušaš da boksuješ sa Tysonom. To je dosta glupo. Pošto će on prvo ti pojede uši, posle će pojede tebe. A ako ti s druge strane odlučiš se na nenasilnu borbu, to je kao da igraš šah sa Tysonom. A on ne deluje kao tip koji bi mogao da pobedi u partiji šaha. To je pre svega svestan izbor. Drugo, priroda sveta u 21. veku je tako da je što zbog novih medija, što zbog situacije koje imamo širom sveta, praktično strašno podignuta cena nasilja. I ukoliko imaš policiju koja bilo gde u svetu bije mirne demonstrante, postoji 30 ljudi s mobilnim telefonima koji su to već snimili i okačili na YouTube, znači ne postoji više način da se to sakrije pod tepih. Pre 20 godina otac Bašir Asada, Hafiz al-Asad, je ušao u jedan grad u Siriji, ubio 23.000 ljudi u jednom danu. Nikom ništa. Sad, policajac razbi glavu nekom ulici u Ljubljani, ne daj Bože, uje. Znaš, mi nije ljudi to vidi. Drugačija je potpuno atmosfera i mislim da je nenasilna disciplina pre svega zbog toga bitna. Drugi razlog zašto je nenasilna disciplina bitna je sam mehanizam kako funkcionišu nenasilni pokreti. Oni funkcionišu na principu broja. Znači, da bi pobedio u nenasilnoj borbi mora da te ima više nego onog drugog. Razumeš? I to je cela priča. Kako da te ima više? Tako što je tvoja regrutna baza mnogo šira. Znači, koga ti možeš uopšte da regrutuješ za vojnu borbu? Muškarce, od 18 do 30-40 godina, ja sam već mator za služenje vojnog roka, ti nisi, koji imaju neki trening vojni, umeju da koriste oružje i koji su zdravi, mogu da kampuju u šumi, mogu da... ali takvi ljudi jako malo. Za razliku od toga, ti u nenasilnoj borbi možeš da svakog mobilišeš. Moja baba od 80 godina, izlazila na prozore i lupala u šerpe i lonce i palila i gasila svetla i nosila studentima čaj. Mi smo imali penzionere u otporu, stotine, hiljade, koji su bili na listi i imali su samo jedan zadatak. Kad tebe uhapse u tu policijsku stanicu, njih 50 počne u istom trenutku da zove policijsku stanicu. Sad ti s jedne strane napraviš haos tvom protivniku, jer ovi samo jedno čekaju da te puste, razumeš, ne mogu da rade svoj posao. S druge strane, te stare ljude koji ne mogu da demonstriraju po snegu, jer će slome kuk, ne mogu da, ne znam ni ja, viču, jer nemaju glasa, daš im nešto korisno da urade. I onda se oni osjećaju kao vrlo korisni članovi pokreta. Znači, sa jedne strane proizvedeš efekat disrupcije, znači
prekineš operaciju tvog protivnika koja se zove hapšenje i istraživanje, a s druge strane podižeš borbeni moral na svojoj strani i šalješ poruku da tu, kod nas, za svakog ima mesta. Znači, od 7 do 77 nema problema. I to je ljudima super, jer ljudi se ne priključuju grupama, pre svega zbog toga što kažem, ma šta kao ja, ne mogu ja ništa da promenim. Ali kada i ovaj do mene proba, i ona, i kad ti njima daš svakom od njih po nešto da radi, znači ako ništa drugo da nosi bedž. I onda se oni osjećaju delom tog pokreta i onda oni imaju taj grupni identitet i onda tvoji brojevi rastu, a zamisli samo kolika je to širina populacije. Znači ti imaš u jednoj populaciji koju razmišljaš o tome kako da uključiš ljude na nasilnu borbu. Mogućnost da radiš fantastično sa raznim društvenim grupama i onda ti izlaziš iz tog svog kruga malog gradskih intelektualaca, studenta, cool ljudi koji imaju Facebook, nemaju Facebook, kakav Facebook. U Južnoj Africi su čoveče pevali od sela do sela revoluciju. Nije bilo mobilnih telefona, nije bilo stabilnih telefona i imali su ekipe koje su išle od sela do sela izolovanog i pevali ljudima pesme. Jer oni svoju istoriju kroz pesme prenose. Taj način na koji pamti istoriju. Znači, postoje sredstva da se ta stvar održi. Druga stvar je, ti kad posmetaš taktički, protest je zapravo te taktike koncentracije, to kao sad mi dođemo na trg i neko nam priča nešto glasno i onda se šetamo i viždimo. Ma to je dečja bolest. To radiš ili na kraju kad te ima milion, ili sve na vreme da bi ljudi vole se pipnu, znaš, da vide da ih ima puno i da budu na jednom mestu, ali onda nemoj da ih daviš, pusti muziku, organizuj im žurku, znači nemoj da im pričaš priče. Ti koji su došli tu, oni znaju tu priču. Znači, oni su došli tu zato što znaju tu priču. Mi smo 96. 7. 100 dana demonstrirali i davili istih 100 ljudi, ista trojica opozicijalnih lidera svaki dan. Mislim, i mi smo to naučili na teži način. Ali u suštini daj ljudima nešto da rade kod kuće. Hajde da, mi smo posle revolucije u Iranu, 2009. godine je bila gužva velika, 15.000 downloadova knjige smo imali. I onda su ti ljudi bili vrlo zabrinuti, kao čekaj šta da radimo, bre, pa izlazimo svaki dan na trg, tamo nas ubijaju. Sve rekao, pošto imali tu jednu aktivistu za Nedu, koja je umrla na YouTube, ne znam da li znaš što priča. Žena pogodio metak i umirala je, to je prva dokumentovana smrt na kameri mobilnog telefona. I postale svetski hiti, su javili svetski lideri, Angela Merkel, Barack Obama, su pričali o Nedi. I onda je u ovom, kako se zove, u tom nekom, rekao, izvinite, ali imate vi neku, ili ne da često ima, kao da je, kao Ana, rekao, onda sigurno ima jedno 5 glupih folk pesama koje govore o tome kako Ana ima oči ovakve i kosu ovakvu i ne znam šta, pa kao da, ima kako hoće sve su odradne. Rekao, da možeš ringtone. Zamisli moć ringtona. Koliko je to glupo i jednostavno. Ali ti i ja se ne poznajemo. I ti sediš za ovim stolom, a ja sedim za ovim stolom i onda tebi stigne poruka. I onda meni stigne poruka i znamo da nismo sami. Razumeš šta ti pričam? Da. To su taktike protestne, fenomenalne, koje širom sveta su ljudi otkrili kao toplu vodu pre 20 godina. Ili pre 10 godina. I samo je pitanje da se one primene. Izlaženje svaki dan na isto mesto i slušanje istih ljudi. To je preistorija. To je preistorija političkih pokreta. A i kad to uradiš, zabavi ljude, nemoj da ih daviš.